Odbor Srpske napredne stranke u Pirotu snažno osuđuje učestale pojave zloupotrebe lokalne samouprave i javnih preduzeća radi sprovođenja političke kampanje i zastrašivanja građana i birača u Pirotu. Od brojnih primjera navešćemo karakterističan. U velikom pirotskom selu inkasant iz javnog preduzeća vodovod i kanalizacija zapretio je jednom meštaninu rečima. Citiram. Aha, ti si iz SNS, vodi si račun kvora vodiš, vodi si red da ti ne zavrnemo vodu, pazi za koga će glasaš. Kraj citata. Takav način pridobijanja birača je neprihvatljiv i nezakonit. Mi ohrabrujemo građane da se ne plaše i da na predstojećim izborima iskažu svoju volju i daju poverenje onima koji neće da zloupotrebljavaju vlast, već je koristiti da poboljšaju kvalitet života svih ljudi bez obzira na njihovu stranačku opredeljenost. Sa druge strane, odbijemo da učestvujemo i u tim prljavim i prizemnim igrama aktuelne lokalne vlasti. Nećemo da kao i oni preko čaršijskih priča proturamo dezinformacije i neistine kojima se na najgrublji način vređaju, ponižavaju i kompromituju istaknuti članovi Srpske napredne stranke. Za razliku od drugih, a sledeći primer predsednika naše stranke Aleksandra Vučića, časno, a iznad svega pošteno, vodit ćemo kampanju koja je već u toku.